Maja Marinković nakon nervnog sloma uspjela je nekako da se smiri. Ona je krivila Janjuša za njeno ponašanje i lupanje glavom o stuba, za drugari su se okupili oko nje kako bi joj nekako pomogli. Janjuš je nakon ovog incidenta seo i savio glavu, te je ponovo krenuo ka Maji da je zagrali i odvede u sobu, kako bi je smirio i sprečio da ponovo napravi sličnu situaciju. Dođi, hajte, dođi da legneš, rekao je Janjuš.